Imao sam ideju kako da napravim neki dobar, izuzetan proizvod. I znao sam da ga niko nema na tržištu, znao sam da moram da postanem poznat, ali nisam znao kako. Znao sam da će proizvod biti prihvaćen ako dođe do velikog broja ljudi, ali nisam znao kako da dođe do nekog broja ljudi. Prvi na internetu, prvi za sve optimizaciju je bio Aleksandar. Njega sam kontaktirao. Lako smo se dogovorili, sve je bilo brzo i lako. I stvarno smo prezadovoljni. Tada je sve krenulo nabolje. Krenuli smo da prodajemo proizvode, krenuli smo da ih pravimo više. Počeli smo da pravimo novac, počeli smo da pravimo veliki broj komada. Ljudi su nas kontaktirali, zvali, a sve to zahvaljujući Aleksandru, sve to zahvaljujući Neparnom 10.